On je mrak, on sedi i on gleda mrak u oči. On ne kuka, on ne pati, to ga boli, ali on voli da ga boli. Nikola Krspanović je namerno napravljen kao jedna muška životinja, jel? Pored toga što vuče profesionalno određene poteze u pokušaju da nađe neku pravdu, tako nekako vuče se i kroz sopstveni život i sopstvene probleme, sopstvenog karaktera, pa sad porodice, žene i tako dalje. Sve nekako kao da je jedan korak unapred i 3-4 unazad. Isto takav je i u odnosu na ženski rod. Znači, on je potpuno intuitivan i nekontrolisan. Ja bi ga se bojao. I mislim, ja sam ga se bojao dok sam ga radio. Znači, on je čovek pun nagona, besan, on je jedna tempirana bomba.